Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi video. Imamo situaciju da je u Kragujevcu nevreme uništilo, kao što smo pre toga imali u Užicu, u ovom mom kraju, dakle Užice, Požega, Arilje, Ivanjica, Kosjerić i tako dalje. Tako sada u Kragujevcu, oko Kragujevca, dakle kao onako što kažu kiša oko Kragujevca, evo sad kiša oko Kragujevca nije više ni malo naivna, ništa nije naivno u, nažalost, sistemu u kome živimo i pod režimom u kome živimo. Dakle, ona je uništila useve, to je kraj takođe poznat po voću, poznat po žitaricama, poznat po svemu, ali ono što je još katastrofalnije, dakle, vi vidite po Negotinu, po recimo istočnoj, južnoj Srbiji, nestaju svinje, navodni, ne možemo da kažemo tu reč, ali navodne bolesti, ovo ono se pojavljuje, pa moramo da ekstraktujemo te svinje odatle, ne možete jedeti to meso, ali u Surčinu možemo da otvaramo, jel tako, fabriku veštačkog mesa. Onda imate ovde deponiju u Užicu koja se uništava, pa u ovim krajevima Arilja, Požega uništavaju se maline, pa trešnje smo imali isto negde, ali tako, pa onda zabrana onih paprika u Švajcarskoj, pa sada imamo ovo u Kragujevcu. Vidite, sistematski, korak po korak, uništenje svega. Cela zemlje, Beograd na vodi, projekti raznih vrsta, pa ovih bliskoistočnih kompanija u Vojvodini, pa Mađari u Vojvodini, pa u Subotici ona firma, pa austrijska firma, pa Kinezi, pa ovi, pa oni. Dakle, kreće razgrabljavanje gramzivim rukama svega što postoji. Međutim, možda je najveći bezobrazluk ono kako se vlasti odnose nakon svega toga prema poljoprivrednicima, prema tim ljudima koji svoj znoj, krv i sve ostalo ostavljaju na tim usijima, na tim njivama, tim vrtevima, vrtovima, u njihovim plastenicima. Zato što, evo, oglasili su se, naravno, grad Kragujevac će maksimalno pomoći svim poljoprivrednicima, dakle, kao što će ovaj maksimalno pomogne razvoj Srbije, kao što će bla, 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 što slušamo već, evo, jedan ceo moj život, to je sve što slušam. I naravno nikad ništa od toga ne dođe, ali kažem, ljudi i dalje veruju. I kaže, ali problem je što oni nisu se prijavili da su subvencija, mi dajemo velike subvencije, mi dajemo ljudi, pa subvencije sve moguće kasne. Evo, pogledajte šta je svojim malinarima bilo, pogledajte sa svima. Oni imaju srama da govore takve stvari, da je narod kriv, da su ovi krivi, da su oni krivi za nešto što je njihova odgovornost. Ja kad kažem da je narod kriv, kažem da je narod kriv što trpi sve ovo ovako, što trpi takvo ponašanje. Je li to legitimno? Ili je legitimno to da oni kažu narod je kriv što nije uradio nešto što već zna da neće dobiti? Znači, mi dolazimo do apsurda, potpuno, ne dolazimo, mi živimo u njemu. Samo ne možemo da odredimo gde je on počeo, kada je počeo, da li je to bila neka prelazna faza, ali vidimo intenzitet ekspanzije tog istog apsurda u našem društvu, na ličnom nivou, ličnim životima, a pre svega u političkom životu, jer ovo je više nije smešno, ovo je više nego žalosno. Hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.